i to ti je tvoj posao do kurca. Nemojte da zovete više u 11:30, plašim se tako kad neko zove. Mislio sam ko zna šta se Pa desilo. nije to, ja potom pokrešim. Pa da, i druge babe spavaju u ovo vreme, a ti čačkaš telefon i Pa ne slučajno mogu da zoveš. spavam, ako kad sam se umorila, sam spavala i sam posle radila. Pa šta ste mi sad ugasili telefon? Pa baka ti si ugasila. Ovo je strašno. Znači, prvo što sam ustala iz kreveta da bi se javila. Ajde spavajte u 3 kurca. Neko mora i da radi. Ajde. Ja i vi da pričamo. Priča s Vidom sad u 11:30, znači strašno. Ona je htjela Vidu da zove, ne nas u 11:30. Strašno, bruka i sramota. A mama da. spava. Mama spava, samo je ostao telefon. Jeste. Ajde, ja ću da gledam slike samo sad.